vidi predsjednika moga, koji vojskom hrabro komanduje, pa i lopti sad uputstva daje. Ideolog na tribini drema, Sarđalu kašiku tad vadi. On je loptu probutao lično, sav ponosan šta mu dete radi. Uz njeg ide predsjednica, ne države, nek skupštinskoga tipa. Pravi alfa mužjak u kući, može samo žensko da je pipa. Ali Bucko koferče otvoriše, neće u tom niko da ga spreči. Mikrofon iz njega isukaše, odzvanjaju na razglasu reči. To juriše tetkino mezinče, izvrdao policijskim psima. Glasno viče ponosnijem glasom, gde je glavna od Eksitabina. Sa zelenih polja papci dotrčaše, sa tribine znanjem on barata. Na sako rukave zasukao i hrabro se sad za baklju vata. I još jedan što se hvalit voli, da mu niko ništa neće moći. Brunda često u društvu na razglas, na reflektor on sad vešto skoči. U studiju prati događanje, kolegiju proučava stanja. Nađu nekog da gluposti priča, ciljna grupa što im pamet manja. Iz Bugarske gleda neki mali, gadi mu se drugih ljudi beda. Pa iz jednog od stanova svojih deli novce svojima bez reda. Sagradila ona puteve bez kraja, konvoj vozi sendvič na vajaku. Hrle samo izabrani gosti, proverili ličnu kartu svaku. Diplomata bajni ruke pripremio, navijati ide sada će se drati. Planovi topli za petiku puška, 5:0 neće stati.